Ovo je drugi od četiri okrugla stola o online medijima i slobodi izražavanja na internetu. Danas učestvuju Jovana Šesterikov, urednica političke rubrike... Sam pogrešila u izgovoru? Ne, dobro. Dobro. Urednica političke rubrike na portalu Nova S, Željko Bodrožić, predsjednik NUNS-a, Vesna Radojević, urednica Raskrikavanja i Dalibor Petrović, sociolog i univerzitetski profesor. I juče smo pričali više o tome kako je internet i pojava društvenih mreža uticala na posao novinara. O tome bih voljela, time bih voljela da krenemo i danas. Kažu da cenzura 21. veka nije uskraćivanje informacija, nego njihove proizvodnje, i to sam čula i u jednom filmu u kom je učestvovala Vesna. Pa bi Dalibore pitala vas, kako vi vidite razliku između cenzure nekad i danas, kako, da li se one prepliću, kako jedna na drugu utiču i to. Hvala na pozivu i dobar dan svima. Ako govorimo o internetu i uopšte društvenim medijima, mi zapravo govorimo o jednom toliko dinamičnom fenomenu da zapravo je pitanje... Da li ono što je važilo nekada pre 10 ili 20 godina važi danas, i u tom smislu period koji je bio nekada može nam služiti samo kao neko polazište. Teza među istraživačima interneta danas je da to više nije isti medij, ako ga zovemo medijem. Čak neki će reći da se on pretvara u puku infrastrukturu za distribuciju informacija. I kada se podsjetimo kako smo nekada pristupali pretrazi informacija na internetu, seli bi ispred računara, otvorili bi neki brauzer i krenuli bi praktično od praznog lista papira. Danas to izgleda potpuno drugačije. Većina ljudi pristupa kroz upotrebu mobilnih telefona, preko aplikacija, mainstream medija pre svega, štampanih, i u tom smislu zapravo se postavlja pitanje jesmo li mi iskoristili potencijale koje ova mreža dala, ili smo zapravo pristali da budemo potpuno uokvireni i da na neki način pristanemo na jednu vrstu unapred definisanih informacija koje imamo pregršt mogućnosti da ih tražimo. Kada je reč o cenzuri i regulisanju opšte sadržaja na internetu, on nekada praktično da nije ni bio regulisan. I u tom smislu je ta otvorenost nosila, da kažem, različite draži, ali isto tako je otvarala i različita pitanja, dileme koje su i danas prisutne, a to je u kojoj meri treba i kako ograničiti uopšte, da li treba cenzurisati slobodu govora na internetu. Danas se stvari menjaju, menjaju se u poslednjih nekoliko godina, pa možemo reći čak i radikalno, zato što postoje sve veći pritisci u pravcu regulisanja komunikacije na internetu, pritom ne mislim samo na medijsku komunikaciju, već mislim i na komunikaciju na socijalnim mrežama poput Facebooka, Twittera i drugih. U praksi su različite od zemlje do zemlje, ali pre svega sada imamo situaciju da je odgovornost na platformama poput Facebooka ili Twittera, da oni sami na neki način regulišu sadržaj tako što će pre svega se baviti eliminisanjem govora mržnje i govora koji poziva na direktno nasilje, dok je još uvek veoma jak otpor tome da se na bilo koji drugi način ti sadržaj urede ili cenzurišu. Tu sad možemo o tome puno da diskutujemo. Platforme nisu izdavači, oni su samo, kako bih rekao, platforme koje omogućuju distribuciju sadržaja, i zapravo je to jedno jako osetljivo pitanje. Svi mi osjećamo potrebu da na neki način zaštitimo određene vrednosti koje nam komunikacija na internetu pruža, a da sa druge strane ipak je ne urušimo do kraja, jer potpuna sloboda bez ikakve odgovornosti zapravo postaje na kraju kontraproduktivna. I to je ključna, da kažem, borba koja će trajati narednih godina i decenija, i tu bih identifikovao nekoliko ključnih aktera. S jedne strane, to su države. Države su vrlo zainteresovane da postave neku vrstu kontrole nad komunikacijom na internetu, iz različitih, pre svega, političkih razloga, evo, znamo gde živimo. S druge strane, tu su mediji, i to mainstream mediji kao drugi
drugi stub ili druga interesna grupa koja je važno da ne izgubi deo svog primata i da se u toj borbi pokaže kao kredibilni izvor informacija. Treći važan stub je javna sfera građanskog društva, to je građansko društvo kao takvo koje ima potrebu da zadrži prostor u kome će moći nesmetano da komunicira bez, da kažem, interesnog uređivanja tog prostora. I praktično ta borba oko javne sfere je danas jedna od ključnih borbi, zato je to pitanje regulisanja i cenzure vrlo osetljivo i važno. Eto, toliko za početak. Pričat ćemo o tome. Sad ste pomenuli borbu za pažnju, za čitanost. Evo, pitala bih vas dvoje. Koliko su novinari danas pod pritiskom da objave neku informaciju, jer u njoj počnu svi da pričaju, svi počnu da je šeruju, čak i ako nisu 100% sigurni da je ona tačna, a da pritom nemaju nameru da to svesno i namerno rade, nego prosto su pod pritiskom zbog brzine i zbog konkurencije? Mislim da je to generalno problem većine mainstream medija, ne samo u Srbiji, nego i globalno. A to je ta hiperprodukcija informacija koja stiže preko društvenih mreža i jako je nezgodno kada se vi u trci ko će prvi klik, ili prosto klik donosi neki novac, klik donosi čitanost, tako dalje. Ume da bude jako teško naći negde sredinu i izabrati da li je nešto relevantno, relevantna informacija ili ne, koliko je važno objaviti je sada odmah ili sačekati, proveriti malo dalje izbore i ostalo. Svakako, mislim da to društvene mreže na taj način, ta vrsta virala koji se pojavlja tamo dosta otežavaju rad medija i pritisak na medije i na novinare pre svega da takve informacije puštaju bez nekih provera je veliki. I to nije samo pitanje ovde, to možemo vidimo primere svuda u svetu, čak i kod uglednih listova, tako da mislim da to prosto generalno globalni problem postao. Vesna, koliko se dešava, konkretno vas bi pitala, pošto vi fact checkujete, koliko često nailazite na takve greške kod kredibilnih medija, dakle ne kod tabloida, nego prosto koliko se često dešava da kredibilni mediji pogreše jer su pod pritiskom. Da, ali opet taj deo nema veze sa tim twitterašima, nema veze sa tim ljudima koji su zapravo izvor informacija na društvenim mrežama, nego ima veze sa novinarima i tim redakcijama i medijima koji preuzimaju te informacije. I sad ovo što je gospodin Petrović malo pre pričao je potpuno u pravu. Dakle, vi imate neke ljude koji su eto tako ubačeni u neki sistem, ne znaju tamo da se snađu, veruju u bilo kakve lažne vesti. Imate neke, na primjer, twitteraše, mogu da Twitter izdvojim u Srbiji kao jedan onako dobar primjer, koji su iskoristili sve mogućnosti i tehnologije i neko svoje slobodno vreme spremni su da žrtvuju da bi objavili neku informaciju iz Niša, iz nekog lokalnog mesta ili neku, eto, da iskopaju nekakav dokument i zapravo pomognu nama novinarima vrlo često u tom istraživanju. Naravno da ti treba da proveriš sve, naročito ne treba da veruješ onim nalozima koji su, ne znam, pod nekakvim pseudonimima i tako dalje, i da proveriš sa tim ljudima i da sam prosto dalje nastaviš neko istraživanje. Neke stvari mogu da se provere za 5 minuta, to čak i u dnevnim redakcijama ljudi znaju i ne bi trebalo da predstavlja nikakav problem. Neka ozbiljnija istraživanja, naravno da nećete objaviti nešto što je prvi put neko objavio, ali hoću da kažem da koliko god ima pritisaka, koliko god da ima mamaca za novinare, može mnogo da pomogne zapravo u našem poslu, zato što, naročito u društvima poput Srbije, gde vi imate vrlo centralizovanu medijsku scenu, mnogo dobrih redakcija je zapravo samo u Beogradu, ima mnogo malo lokalnih medija, po gradu možete da nabrojite možda jedan lokalni medij koji radi dobro i sa 5-6 ljudi oni sigurno da ne mogu da postignu sve. Naprimjer, mi smo imali mnogo dobrih situacija za vreme ovog COVID-a, kada smo provjeravali različite informacije koje se dešavaju i mi smo zapravo vrlo često, pored kolega novinara, zapravo kontaktirali ljudi sa Twittera za koje znamo da su iz tih gradova da nam pomognu i da nam u tom provjeravanju. Tako da ima i jednog i drugog, mislim, ima i dobrih i loših strana. Čini mi se da ako svi budemo malo pametniji da može da bude mnogo bolje zapravo, odnosno da možemo da izvučemo mnogo više, da može da bude mnogo više koristi nego štete. Željko, ste vi rekli koliko ima koristi, koliko štete od toga. Jel više ima koristi od građana koji dojavljuju iz određenih sredina šta se dešava ili ipak novinari
kako da kažem, potpadnu pod taj pritisak pa prenesu nešto što možda nije vest ili ne... Trebalo razdvojiti ove dnevne i nedeljne redakcije, sporovozne i ove brze koje reaguju i nažalost imamo dosta primera. Imamo dosta primera grešaka koje se prave u brzini i mnogo redakcija, naročito ovih tabloida i koji se bave tim senzacijama koji će privući što više klikova, su dosta puta naseli na te lažne informacije ili preuvećane informacije, a da nisu proveravali sve zbog toga da bi što brže objavili vesti i da bi privukli čitaoce. Kod ovih redakcija, poput vašeg ili nedeljnika, tu te informacije su bitne i ostavljen je prosto da vi kao novinar to dobro proverite i da ta inicijacija koja je došla sa društvenih mreža bude uobličena u novinarski tekst. To je ta prednost, kažem. Te dnevne redakcije u drugim segmentima rade, imaju problem sa tom žurbom, radom pod stresom i pod jakim pritiskom urednika i vlasnika da se dnevno izbaci ne znam nija koliko naslova i ne znam nija koliko klikova da dobiju ti naslovi, što automatski snižava pažnju i stvara uslove za greške. Ali generalno ćemo poslati da se oko građanskog novinarstva tu ima dobrih i loših strana. Vesna, koliko je danas teško mladim novinarima da ovladaju svim veštinama? Šta sve danas jedan mladi novinar kada recimo poče da radi u nekom online mediju? Kojim sve veštinama mora da ovlada, koja znanja sve mora da ima? Pa ja mislim da ništa tim mladim ljudima zapravo nije problem. Meni je bilo pre 10 godina kao problem da shvatim neke stvari od alata, nisam to nešto, ne smatram se nešto posebno matorom, a kamoli sad ovi naši stažisti koji dolaze, oni već znaju, to su deca koje su odrasla iz interneta. Pa dobro, ne znam na što je mislila, da li je to kao da koristi zapravo to različite alate, baze podataka ili ono kako da zapravo Google pretražuje naprednom pretragom, a ne običnom, onako kako smo svi zapravo to godinama radili, ili misli to kao nešto teorijskih da ih poznaje, pa ne znam prosto u kom smislu je to rekla. Ja verujem da ima i ovakvih i onakvih studenta. Oni novinari, oni mladi ljudi koji zapravo žele da se bave ovim poslom, vrlo spremno ulaze u sve ovo i vrlo, kako da kažem, lakše usvajaju neka znanja. Mislim, kada ste orijentisani samo na internet, mada čula sam pre neki dan Slobe Georgijeva koji je rekao da smo novinari iz dnevne sobe, u suštini ima, tako je, manje terena, ali nije da ga nema. Ali ako vi imate mogućnost da odete do Burkine Faso, da kontaktirate kolegu iz Nigerije, da sa njim pričate i da pretražujete baze ili registre svih zemalja sveta, zašto to onda ne biste uradili iz svoje dnevne sobe? To je nama tehnologija donela i treba da iskoristimo najbolje što možemo i da te sve stvari o kojima izveštavamo zapravo potkrepimo sa što više stvari. I stvarno neke stvari možemo da uradimo za 5 minuta. I sad odgovorim na to tvoje pitanje, mislim da stvarno mladi novinari nemaju nikakav problem da ovladaju bilo kojim tim digitalnim moćnim alatima, samo je važno da se nekako fokusiraju i da pronalaze stvari na internetu koje će zapravo da im znače. Jer ja sada kada gledam, ono, da zvučim sad opet kao neka matora baba, kada gledam svoje male rođake... Pa to, to da... ali sad ću da ti objasnim. Baba ima matora. Da, evo, kao baba. Imam neke kao to decu u svom okruženju, koje telefone, svoje smartfone koji sad imamo svi, stvarno koriste samo to za neke društvene mreže. Internet je mnogo više od toga i trebalo bi zapravo i kroz obrazovanje i osnovno i srednje da pripremimo zapravo to naše mlade ljude da koriste ga onako u punom kapacitetu.
A koje sve alatke postoje za proveravanje lažnih informacija? Kako građani mogu da se zaštite od lažnih vesti? Da, pa najbolji način jeste da čitaju medije koji ne objavljuju lažne vesti, koji ne krše kodeks novinara, koji nemaju vrišteće naslove sa senzacionalno evo otkrivamo i tako dalje, i da zapravo sve te aplikacije izbrišu iz svojih telefona i da pronađu neke to medijske organizacije, neke oaze u kojima mogu da zapravo dobiju sve informacije koje su njima važne za funkcionisanje, jer smo mi danas to previše opterećeni. Kada već dođemo u tu situaciju da klikćemo na Facebooku na sve i svašta, znamo ako jednom kliknete na klip koji se zove Zemlja je ravna ploča, da ćete vi zapravo sve vreme do kraja svog života dok bivate na internetu da dobijate klipove sličnog sadržaja zbog algoritama i tako dalje, da onda zapravo vodite računa ko su ti ljudi koji to pišu, zato što i sada kako vi zapravo procenjujete i u privatnom životu, znači nije važno šta je rekao nego ko je rekao, tako i ti mediji i ti ljudi koji su na internetu, dakle izvor proveravati da li su tekstovi, odnosno video, prilozi ili šta već, materijali potpisani ili nisu. Imate različitih, sad ne znam koliko želite da elaboriram do duboko, ima i različitih naravno forenzičkih alata i za fotografije i za montaže, možete za dva klika da vidite da li je neka slika photoshopirana ili ne. Dakle, samo je važno da malo više uložite truda i pažnje u sadržaj koji dobijete na internetu. Dakle, ništa to nije ultra komplikovano, čini mi se da je samo bitno da imate nekoliko pitanja u glavi dok čitate to, kao ko je ovo rekao, da li je ovo logično, ima li iza ovoga zdravog razuma ili nema, i mislim da je to stvarno dovoljno da ponekad budete zapravo dobro informisani. Ja ću samo digresiju, nesvesno je Vesna rekla oaze, znači mi i dalje pronalazimo prave istinite vesti u oazama, to znači da je debela manjina medija pouzdana i da tu manjinu medija, naravno, sledstveno prati manjina, debela manjina građana. Mogu ja da upadnem, bojim se da čak i u tim oazama se ponekad dešavaju kiksevi, tako da mislim da građani najbolje što mogu da urade, sve ono što mislim da čitaoci treba da urade, pogotovo mlađe generacije, da nauče starije kako da proveravaju, jer mislim da su Viber i Facebook grupe horror fake news-eva, a na to su podložene uglavnom naši roditelji, bake i deke. Tako da mislim da edukacija je jedna od najvažnijih stvari, jer od fake newsa ne možemo da pobegnemo, to je nešto što je problem ne samo Srbije, ovde je on poprilično vidljiv jer se nalazi u većini mainstream medija, ali je svetski problem s kojim niko ne zna što da radi trenutno i na koji način se reši. Da. Te mislim da je edukacija starijih jedna od stvari koje može da pomogne. Samo da dodam, probat ću kratko, ali zapravo mi se ovde bavimo posledicama. Sad ono što sociologa uvek interesuje, to su uzroci, jel? Kako smo zapravo došli do toga da u 21. veku, kada smo očekivali da će publika biti mnogo edukovanija nego što jeste, do toga da recimo teme poput da li je zemlja ravna ploča ili da li su vakcine korisne, budu dominantne. I stvari u tome zapravo što su ljudi kao konzumenti izgubili poverenje. Oni prosto sada u situaciji kada ne veruju političarima, kada ne veruju medijima, kada ne veruju nikome, lutaju od izvora do izvora i zapravo ne znaju šta je istina. I to je problem. Oni kada bi znali za čim tragaju, to bi bilo u redu, ali ako smo mi došli u situaciju da imamo nekog naučnika koji će da iznese neku, da kažemo, proverenu ideju ili misao i onda grupu ljudi koji će na to da kaže to nije tako i druga grupa ljudi koja će da poveruje to, onda to nije stvar samo medija i načina distribucije, već je stvar publike koja je u jednom potpunom haosu. Tako da dok se društvo ne transformiše na nivou da mi, kako bih rekao, ne sumnjamo u sve što čujemo, a mi sumnjamo ama baš u sve. Sumnjamo da je danas petak, jel čak bi to moglo da dođe do sumnje. Onda, dok se to ne promeni, bit će teško. Mi se bavimo posledicama, podižemo medijsku pismenost, mladi uče stare, koristimo alate, ali ljudi suštinski ne znaju zapravo kome da se
okrenu. I u tom smislu uloga mainstream medija je da povrate poverenje, makar oni, i neka istraživanja sada iz ovog perioda korone zapravo pokazuju da se ljudi vraćaju mainstream medijima, vraćaju se čak i televiziji, i to je zapravo dokaz koliko u vremenu krize ljudi imaju potrebu da se uhvate za nešto što je čvrsto, jel, što može da bude neka vrsta garancije istinitosti. Da, vratili su se za vreme korone, ali čim je ta kriza prošla, oni su počeli da se vraćaju starim navikama. Da, malo pre ste pomenuli, očekivali smo da ćemo biti obrazovani u 21. veku. Ja ću sad opet citirati profesorku Snježanu Milivojević, koja kaže kako je uvek sumnjala da će društvene mreže doneti procvat demokratije ovde, zato što mi kao društvo nismo naučili ni tradicionalne medije da cenimo, da budemo svesni njihove važnosti, da se za njih borimo, da nam budu važni novinari, društvu da budu važni novinari. I sad, to bi se isto vratila na ono što je Vesna rekla o ravnozemljašima. I sad to je vrlo zanimljivo, jesmo li mi svesni zapravo koliko smo podeljeni u nekim grupama istomišljenika gde mi uopšte ne poznajemo jedni druge. Evo, recimo, ja mogu da se kladim sad da izađete na ulicu, svaki drugi čovjek uopšte ne bi znao da vam kaže šta je uopšte ta, da vam objasni šta je ta priča o ravnozemljašima. Prosto nikad im se nije, algoritam im nikad nije ponudio tako nešto, nikad nisu naleteli na to, ne kreću se tim krugovima, a možemo da kažemo, to sam videla kod vas na sajtu, kaže trenduju ravnozemljaši. Stvarno se teorija vrlo brzo širi. Pa mi živimo zapravo u doba narrowcastinga, ne broadcastinga, i to je ono što je problem savremenog društva, to je atomizacija potpuna. Vi sada možete da ciljate grupe istomišljenika, i kad gledate Netflix, recimo, Netflix ima preko 2000 taste communities, znači ima zajednice ukusa koje cilja određenim programima, i ljudi mogu da žive u istoj kući, muž i žena i deca, i da svako je zapravo u svojoj zajednici. To je loše za društvo, jer vi onda ne možete da prenosite neke opšte poruke ako svi zajedno ne gledaju, ne znam, bolji život ili tako nešto. I naravno, konsekventno, sada vi na mrežama možete potpuno da razvijate svoje interese i da se na neki način zatvarate još više u grupe istomišljenika, ali isto tako tu treba opet biti oprezan. Ja često nailazim na to da neke ideje koje deluju logično, ljudi ih prihvataju kao istinite. Ne mora da znači s jedne strane da se u tolikoj meri izolujemo jedni od drugih, jer gde se odvijaju najveće debate, sukobi i svađe? Upravo na društvenim mrežama. Kada bi bila situacija da smo mi okruženi istomišljenicima, onda ne bi bilo tih debata. Drugo, ima čak istraživanja koje pokazuju, kada pitate ljude koje su njihove preferencije, koga imaju za prijatelje na Facebooku, koliko se njihovi prijatelji ideološki razlikuju od njih, nije tako, da kažem, homogena slika. I u tom smislu to jeste ohrabrujuće, ali trendovi i ono što rade kompanije i ono što rade partije, različiti subjekti idu u tom pravcu da atomizuju društvo, ili kako lakše ćete ga kontrolisati, i da im isporučuju što, kako bih rekao, uže i specijalizovanije sadržaje. I to je sada takođe jedna, kažem, veliki tema, ali mene bi uvek pre toga interesovalo kako neko može da veruje da je zemlja ravna ploča. Razumete, ja se vraćam opet koraku nazad i negde razmišljam šta to suštinski nije dobro, i naravno da mi znamo neke odgovore, da ih možemo tražiti u politici skandala, u neoliberalnom kapitalizmu i sličnim trendovima, ali dok se te stvari ne reše, mi možemo jedino da gasimo požar. Jel? Ne možemo da rešimo suštinski stvari. Da, sad kad ste rekli, ne znam da li ste možda gledali dokumentarac Social Dilemma na Netflixu, to što ste sad rekli, nije mi jasno kako neko može da veruje da je zemlja ravna ploča, pa zato što ne čitate isti sadržaj koji čitaju ti ljudi. Ljudi toga nisu svesni. Da, on ide u školu, išao je u školu, da. Problem u tome što se... Pa to su ti suštinski problemi. A još jedna zanimljiva stvar je da se taj film nalazi na Netflixu, koji takođe funkcioniše po tom principu algoritma. E sad, kad ste pomenuli tu atomizaciju, kako vi vidite, evo da pitam ostalo troje učesnika, kako god hoće, kako vi vidite u Srbiji kako se koriste društvene mreže? Jel mislite da je to stvarno prostor za neku ozbiljnu
političku debatu, jer jel mislite da imaju potencijala da se razvije neka nešto kreativnije ili ipak mislite da nema od toga mnogo? Okej, da počnem, da, naravno. Sada ne znam kakve veze ima kapitalizam sa ravnom zemljom, moram samo da pitam. Možemo to kasnije, da, ali dobro, ajde. Ne propagujem ga. Mislim da je to u odnosu na neke svetske trendove i na ono što se dešavalo recimo u Americi, u znatno manjem, kad je reč o izborima, o politici i umešanosti politike u mreže, kod nas na znatno na nižem nivou, nije na beznačajnom. Ima upliva, možemo da imamo i po reklamama i po svemu ostalom, po grupama, pre svega, pošto Facebooka, to je negde Facebook i jesen ciljna grupa SNS-a i vladajuće partije, zato što tamo prosto je demografija takva, Twitter negde i nije. Postoji jedna vrsta upliva. To trenutno u Srbiji je na mnogo, kao što rekao, nižem nivou. Neophodna je regulacija, ali neophodna je regulacija i ovde i u svetu i mislim da je to nešto na što ćemo se načekati još dugo, pošto ne vidim da postoji niti volja, niti želja što političkih subjekata, što je od te kompanija da to reše. Dobro, juče su svi učesnici rekli da se ne zalažu za to, tako da mi je zanimljivo, ali bi to čujem. Pa čini mi se da u situaciji kada mi u tim to već dosta spomenjenim mainstream medijima nemamo zapravo debatu, već imamo samo jednu partiju, čak nemamo ni SPS, nego imamo samo SNS koji propagira non stop samo svoje stavove i ne dozvoljava nikome drugom da ih izgovori. Mislim da su te zapravo mreže beg od toga i da imamo ovo o čemu pričamo, da se stvarna debata, jedina debata ponekad održava samo tamo. I verujem i da utiče, jer ne bi onda to SNS, jednostavno Aleksandar Vučić, ulagao toliko para ni u botove, ni u tu mašineriju, tako da imam utisak da je i on sam svestan da tu može da se stvori neko javno mnjenje. Da, mi često volimo da kažemo, aha, da, ali to je to na Twitteru, to je naš balon, ali mislim da to nekad ima veze, naročito nekada oko nekih stvari, kada se baš na Twitteru pokrene i akcija i onako velika buka, na primjer ovaj Novi Sad, ovaj snimak jezivi koji je izašao, mislim da je tu zapravo javnost, pre svega u online sferi, vrlo doprinala da se neka tužilaštva pokrenu. Sad, šta je uzrok svega toga nije u ovom slučaju važno, ali mislim da je ta buka zapravo u online sferi doprinela vrlo često nekim stvarima da se pomaknu bar sa mrtve tačke. I mislim da, primjer, da bi Aleksandar Obradović iz Krušika, evo danas je godinu dana od njegovog hapšenja, bio i osuđen, da je ta online zajednica zapravo ostala nema na njegov slučaj. Što je tužno, ali to je prosto situacija u našoj zemlji. Jeste teli? Ja ne znam kako je sem na Facebooku, Twitter je zabranjen u Nonsu, od kad smo, ja naš predsjednik je sklizno zbog pretjerane upotrebe Twittera i... I onda si ti zabranio kao desktop. I onda sam ja zabranio. Ne, zaista, mislim da, sad samo mala digresija, to deli mi stav mog kolege Teofila Pančića, mi pišemo iz zadovoljstva uglavnom za pare. A na Twitteru ne želim da izbacujem mudrosti, zato što imam nedeljno toliko posla, da mi ovo zaista oduzima vreme, ali posle možete pratiti reakcije, tako da se ja sa nekim kolegama, novinarama, pitam kad oni rade urednički posao, svoj posao, ako su po čitav dan na tome. Ja, na primjer, kad završavamo novine četvrtkom kod mene u Kikinskim, ja i telefon uopšte se ne javljam, i od kuće znaju kako da me nađu, ako baš nešto gori, ne daj Bože. Tako da je to, kažem, ne znam tu zajednicu Twitter, pratim ovako kad čujem nešto da je na Twitteru. Sad pitanje mi izmakli. Pa, evo, pitala bih vas, da li su uopšte, kako vi vidite publiku, da li oni uopšte tragaju za nekim drugačijim informacijama, drugačijim mišljenjem, kako bi možda preispitali svoje stavove? U tom smislu, kako oni koriste društvene mreže, kako se sad ta njihova osobina, kako utiče na korišćenje društvenih mreža i na
na dijalog? Pa mislim da je, naročito i kod nas, gubitak poverenja u tradicionalne medije je prisutan svuda u svetu već dugo. A kod nas, ja ne znam, mi u suštini pravo novinarstvo nikad nismo ni imali. Mi tek počinjemo da nešto radimo na tom planu. Mi smo imali, jednopartijski sistem, pre toga jednokraljevski sistem. Mislim, tu nigde nije bilo slobode i danas kada otvorite, mi koji volimo da čačkamo po starim novinama, koji smo još uvek u toj tradicionalisti i koji idemo po arhivama, vidite da je ta politika bila jedan par excellence režimski list u vremenu Karađorđevića, da je to radila isto u vremenu komunista i Tita i da je posle toga to radila isto i sa Miloševićem i u manjoj ili većoj meri posle toga sa ovim vladarima do ovog poslednje koji nas je vratio ponovo na... Tako da je gubitak poverenja u tradicionalnu mediju sasvim očekivan u jednom društvu koje nije izgradilo te pouzdane mainstream medije za široku publiku. Međutim, i ove godine te ekspanzije društvenih mreža od perioda kada je postojao veliki entuzijazam i kada su mnogi ulagali nade da će to građansko novinarstvo na neki način pokriti ove rupe u novinarstvu, i taj balon se izduvao umeđu vremenu. Od arapskog proleća do danas je prošlo 9 godina i tad su u nekom periodu rekli, bilo je već skoro zakucano da društvene mreže imaju moć koja može da pokrene lavinu, do onog trenutka do danas kada građansko novinarstvo polako dolazi u ravan sa ovim običnim novinarstvom, to jest da publika nema poverenja više u to, a to je i ovaj COVID period pokazao, i te podaci jasno pokazuju da se građani konzumenti vraćaju tradicionalnim medijima zbog toga što su se nagledali i naslušali od tih ravnih ploča do ovih još opasnijih stvari po dnevni život građana, to je da vas neko u jednom momentu ubaci u histeriju ili u euforiju ili u neviđeni strah i onda posle toga mogu da nastanu neke nesagledive posledice po vas, vaše okruženje i po širu zajednicu. Tako da mislim da je to još uvek, profesor je rekao na početku, to što je važilo pre 2 godine više ne važi. I to kad pogledate unazad, zaista taj internet u ovih 2-3 decenije, ajde kod nas 2 decenije tog nekog malo jačeg intenziteta, poslednje decenije nešto više, toliko menja da vi jednostavno tu još uvek ne možete da zauzmete neke čvrste stavove i da napravite neku analizu koja će dati budućim generacijama neke elemente da se oni lakše i bolje snalaze u svemu tome. Znači, ja mislim da je ono što je doživelo ovo naše, da obično tradicionalno novinarstvo, da je sada i građansko novinarstvo poslednjih godina isto spalo na niske grane poverenja. Mislite da je tom nepoverenju doprineo internet? Jeste vidite? Da. Kad je reč o poverenju internetu, zanimljivo je, svake godine Evropska radio difuzna unija, se tako zovu, pravi godišnji izveštaj o poverenju medija u Evropi. I Srbija je, to je izveštaj možda za 2018. ne znam da li se pojavio novi, je jedna od 3 evropske zemlje, pored, čini mi se, Mađarske i Grčke, gde zapravo građani imaju najviše poverenja, kad je reč o medijima, u internet. Znači, više nego televiziju, radio, mislim, i socijalne medije nezavisno da posmatraju, ali opet to se nekad pogrešno tumači. Nemaju u stvari visoko poverenje ni u jedan medij. Imamo jedan od najnižih nivoa poverenja, ali u tom niskom poverenju, da kažem, internet je iskače. I to je vrlo lako i jasno objasniti. Kada imate kontrolisane i zatvorene medije, kada nemate mogućnost da dođete do alternativnih informacija, slično je u Orbanovoj Mađarskoj, je li tako? Pa i u Grčkoj mediji koji su privatizovani. Vi onda naravno okrećete se ovim alternativnim izvorima informisanja. Nažalost, u Srbiji
ljudi jako malo posećuju sajtove koji su, da kažem, alternativni. To su po jako niski reach ili ratings ili kako od hoćemo da ih nazovemo i to je ono što brine i na čemu treba da radimo, jel? Tako da, eto, to je o poverenju i sada kad je reč da li ljudi se informišu iz medija ili krugova koji nude iste ideje ili da li tragaju za informacijama koje njima odgovaraju, i tu nije stvar baš jasna. Kada ljude pitate, to je recimo, ima i ovo Reutersov institut, pa i takođe ima istraživanje o digitalnim medijima, kada ljude pitate da li se informišete na medijima koji odgovaraju vašim političkim i ostalim pogledima ili u medijima koji su neutralni, većina kaže u medijima koji su neutralni, koji nisu ni ovamo ni onamo. Tek manjina kaže idem tamo gde znam da su informacije onakve kakve ja tražim. E sad, naravno, to je jedno je kad vi njih pitate, a drugo je kada istražite njihovo ponašanje, jel? Ali kažem, i tu nisu stvari potpuno, i ljudi imaju potrebu da negde izbalansiraju stvari. Mislim, vi imate istraživanja od male dece, kad pratite njihovo usvajanje medijskih sadržaja, da čak i najmanja deca znaju šta je kobajagi ili lažno. A mi nekad mislimo da ljudi tako lako nasedaju na bilo šta što će neko da podeli na neku lažnu vest ili to. Nije to baš tako jednostavno, jel? Prema tome, i ta upotreba interneta kod nas pokazuje tu jednu ambivalentnost. Ljudi ga i veruju, to jest koriste ga, ali su vrlo podozrivi prema njemu. I to je ono što uliva neku nadu da, kažem, sa ljudima može da se radi, da može da sa publikom, jel, da se podiže njihova svest i mogućnost da konzumira informacije bolje. Samo da ne ostane dužan svojim kapitalizmom. Zapravo je percepcija da je kapital iza svega, da ne postoji istina, da novac kupuje i naučnike. Ideja antivaksera je zapravo da oni nas vakcinišu da bi farmaceutske kompanije zaradile novac. Znači, ista ideja i ovde. To vam je ono, jes, on će da mi kaže, platio ga ovaj, platio ga onaj, iz ovih interesa ili onih interesa. Ali to je naravno jedan od uzroka, ja sam samo pomenuo, ima ih niz. Hvala na razjašnjenju, pošto sam razumela da je kapitalizam kriv zbog toga. Pa... Ne, jedan. Ja mogu ja opet da budem drveni advokat interneta, pošto sam to sve vreme. Hoću da kažem da ko zna šta bismo sve iskopali, da smo mi zapravo ove tehnologije imali to nekada i da smo čeprkali te politike i tako dalje, ili za, ne znam, za vreme rata u Bosni i tako dalje. Znači, ko zna čega smo se mi sve načitali i nagledali, a da su zapravo to bile potpuno izmišljene stvari koje su bile tako tim mainstream medijima plasirane ljudima. I ovo što, o čemu Željko priča, tako je, mi ono, pre tek skoro počinjemo par decenija zapravo da gradimo sebe i medijsku zajednicu i profesionalci, da prosto gradimo poverenje građana u nas i da možemo, i sad ta konzistentnost mora da postoji, pa sad to mora da prođe onda i dugi niz godina da neko kaže, aha, evo da, Željko vodi Kikinske tolike godine, naravno da je on dobar novinar. Nažalost, mi nemamo to kao u Americi 200 godina dugu tradiciju dobrih novinara koje zapravo javnost čuva i oni čuvaju javnost. Mi nemamo te neke uspešne holivudske priče, novinarske priče od kojih su se posle pravili neki holivudski filmovi, nažalost. I onda zapravo moramo da koristimo ovaj internet da nekako poboljšamo i svoj rad i da nekako se mi približimo ovi alternativni mediji građanima i tako dalje. I sad, internet je doprineo i ovoj ekspanziji ovih fact-checking organizacija širom sveta. Ne znam, pre 10 godine PolitiFact dobio Pulitzerovu nagradu za Obamametar. Sada ima više od 300 organizacija širom sveta koje se bave fact-checkingom ili izjava političara ili medija i tako dalje. I tome jesu doprinele to, ogromne baze podataka, neki alati, neki inženjeri koji su napravili neke super cool softvere da možemo mi da neke stvari proverimo. Dakle, ima tu stvarno i dobrih i loših stvari, ali mislim da nekako opet hoću da ponovim to da ima mnogo više koristi nego štete. Ja ću se složiti sa Vesnom, mislim da je internet u velikoj meri olakšao, pogotovo ovde, pogotovo na Balkanu, ne samo, ne govorim samo o Srbiji, govorim samo o Balkanu, čitavom, pomogao i kada je reč o iskupavanju informacija, traženju kontakata i svega ostaloga. Ja nisam za to se sedio da udošao u kući, ja sam ko sloba, volim da idem na teren, tako da mislim da je najsrećnija verzija jeste to, da imamo ekipa ljudi koji radi jedno i drugo, to je da budu, da budu i na terenu, da koriste internet maksimalno i da ćemo onda imati zapravo prave novinare i ono
što novinar, što novinari treba u putu. Ali samo jedan komentar. Dakle, vi imate to medijsku zajednicu čitavu, eto, na svetu, koja je zapravo iskoristila, kao i ono, rekli su, aha, ajde, kao da, kako ćemo, da li će sad naša informacija da bude sporija od nekog twitteraša, ne rekla, ajde, ne razmišljamo uopšte tome, da razmišljamo o kvalitetu, a ne o kvantitetu i da ponudimo zapravo ljudima neki novi sadržaj, a to je evo ovaj, na primjer, fact-checking koji je meni blizak, ali sigurno ima još mnogo drugih. Znači, svi moramo da se prilagođavamo i mislim da je to potpuno u redu. Ali da sve vreme dižemo standarde, to je ovde isto jedan veliki problem. Sad, Vesna govori o tome kako mladi, ja imam trojicu mladih u kući i meni je drago što oni svi jako dobro barataju svim tim, ali mi je svake godine kad te knjige koje nosim kod druge dece da im dam, vidim da su slabo izlizane, znači da je sve prebacilo na alatke, a da je ono osnovno obrazovanje zapušteno. I ja uživam u nekim tim alternativnim sajtovima gde možete svašta pročitati kvalitetno, ali oni su najmanje posvećeni baš zbog istog razloga. A imate s druge strane, evo sad, koleginica je tu, kompanija je videla da jedan deo publike ozbiljni želi to. I to je da želi informacije mimo ovih mainstream režimskih medija. Ali, jedan deo publike želi te iste informacije, ali da im malo još dodamo ovog šarenila, ko kakve gaćice ima, ko je šta je, ko je što. I onda je napravljena Nova S. Nova.rs, da. Koja je s jedne strane kao, to je u suštini neki narativ sada, da se time probija neko polje gde vi zahvatate neke Vučićeve glasače koji ne znaju, a da ih privučite sa cecom, a da pročita posle toga akademika ili profesora. Ali koliko čujem, neće. Ti koji to. Pa dobro, sad, onda imate ugledne novinare i dobre novinare, mlade, koji onda ulaze u taj, tu mašinu da više ne daješ ti naslov onako, jer naslov je zaista nešto što prvo privuče čoveka i dobar naslov i u dobrim tradicionalnim medijima, bez tih pod štapalica može da privuče duhovit naslov. Ne, ovde se sada i vidite i na Novi S, mnogi naslovi počinju sa tim nikad viđeno, jel tako? Evo ima ja samo pitanje. Da rađu, molim vas, nikad viđeno, pošto ne slažem se s vama, pod jedan naša agenda. I vi ste se isto zaleteli da jednog da ovoga Kontića, koji nije Kontić, objavite tu fotografiju. Slažem se, to je bila greška i kao što rekao, greše mnogi, greše i ne iz zle namere. Ne kažem ja da je to zle namere, ne mislim ja da je Vesa radi iz zle namere to, ali samo ali i onda mi u ovome veoma nezgodnom periodu, kada se lome mnoge stvari, a lomi se i naša profesija, mi opet umesto da dižemo standarde, mi povlađujemo ukusima, da bi napravili kao neki, da bi za neki viši cilj. Ja mislim da taj viši cilj još dalje onda posle toga. A Željko, jel znate možda neki primer? Ne, mogu ja se odbranim ovde, pošto sam hoću ja da pitam nešto. Jel znate neki primer nekog portala, nekog medija koji je uspeo da se probije do šire publike bez takvog? Do šire publike? Ne znam, ja uživam u Peščaniku, ja ne znam šta je šira publika. To. U njihovima posećam dnevno i Krik i Birni Cins, gledam šta oni objavljuju od ovih standardnih dnevno-informativnih portala. Najviše idem na N1. Mislim, nekada je to bio B92 i sad jednostavno on je iščezao. Idem uglavnom na N1. Sada me iznad Tiželja tera na Novu S, a i opšte i ta cela šema sa algoritmima, aplikacijama, utera jedno 5-6 puta na Novu S, a možda i ne želim da tamo budem. Tako da, ne znam od ovih popularnih, od ovih prvi 10 koje imate po posvećenosti, ja mislim da ni jedan me ne privlači. Ono služe uglavnom za zabavu i za
u dobroj meri jednim delom za skretanje pažnje što radi režim. Da, ali samo jedno to kao zanatsko, znači od takvih to medija koji smo mi mogli da nađemo, zapravo ni jedan nema dnevni sadržaj. Niko neće otići na Krik svakog jutra i kaže Krik RS da vidim šta da. Ima novo, nego će doći preko nekog linka zato što mi zapravo neke stvari retko objavljujemo, odnosno imamo neki članak dnevno ili tako nešto, znači ono kvalitet, znači da, kvantitet, znači da mi imamo to ne znam, 100 vesti dnevno, možda bismo uspeli da stignemo do šire publike, ali to je nemoguće. Da, pa ima danas. A sad mogu ja? Molim vas. Molim vas. Jel možemo moderator da me pusti? Samo pod jedan, mi nemamo nikakav agendu da uhvatimo Vučića u publiku ili bilo šta, mi smo tu da ponudimo sadržaj. Ja mislim da je veoma pogrešno i to je zamka koji pada veliki broj kolega novinara, a to je da misle da je mainstream novinarstvo i pogrešno i nešto što je loše. Mi nemamo, osim ako stvarno nešto saznajemo, ne postoji naslov koji zove saznajemo ili nećete verovati, to je zabranjeno kod nas, zabranjeno su pitanja, nema pitanja u naslovima, tako da možda se zadesi jedan ili dva ponekad, ali u principu toga nema. Ja ne mislim da je pogrešno imati i zabavu, i kulturu, i sport, i politiku, i društvo, i sve zajedno na jednom mestu. To imaju neki mnogo veći i mnogo bolji portali koji su... Tako da, ne pričamo na našim, pričamo svetskim, tako da mislim da ta podela na šarene novine koje nužno znači da su loše i na ozbiljne novine koje su to kao nemaju zabavu, je pod jedan šteti svima, šteti našim, šteti kolegama, a šteti mislim i medijskoj zajednici, jer šarene novine, baš zbog toga što imaju i to zabavno, će dopreti do mnogo veće čitalačke publike, pa onda kad kliknu na politiku mogu pročitaju danas gomilu stvari, između ostalog i tome kako se vrši pritisak na svedoke suda za ratne zločine OVK. Juče su mogli čitati kako je Evropska unija, na koji način Evropska unija vrši pritisak na Srbiju da što pre izglasa vladu i zašto je loše za nas da ne znam, evo jutro smo imali da ne otvaramo poglavlje već mesecima. Tako da ne mislim da je loše imati i šareno i ne mislim da je nužno zlo. To. Mislim da je to naprotiv jako dobro, jer onda će stići nekoga koji interesuje Ceca ili Nataša Beklalac, što ne znači da je loša osoba ili ga interesuje Ceca. Ja sam juče ceo dan kliktala o Ljupki. Interesovalo me, bukvalno. A nisam ni loša osoba, ni neobrazovana i zanimaju i kliktim na neke druge stvari, tako da mislim da su šarene novine, kako ih vi zovete, mogu da budu dobre. Jeste, malo. Jeste. Mogu da budu jako dobre i jako korisne za ovo društvo. Jer će pročitati sve to. Skrenut ćemo te, mislite da je A dobro, zanimljiva je. Nisam ja sad, razumem ja celu koncepciju toga, to sam i učio i mislim i podlegli smo nekada i kod mene u Kikinskim tim u periodima nekim, ajde da ponudimo malo razonode našim čitaocima. Mislim time smo devalvirali ovaj naš ozbiljan deo i ozbiljan rad, no sad to možda ja kažem, grešim u toj nekoj percepciji da su mediji ti osnovani zbog toga da bi se ušlo u tu neku široku publiku, ali ja mislim da vi uz te lake sadržaje onda morate da banalizujete i politiku, jer ne možete onda da očekujete od čoveka koji hoće da pročitaš lajfni tekst o Ceci Veličković, da se zadrži na ozbiljnom tekstu od 7 šlajfti. Evo, ja ću vam reći da se zadržavaju više na ozbiljnim tekstovima nego na neozbiljnim na našem sajtu. Da, koliko vam treba za čak ni mnogo ozbiljno, nego pravu analizu zašto mi ne otvaramo poglavlje. Znači, za to treba jedno dve strane velikih novina kao danas, da bi se vi ozbiljno uputili u to. E sad, naravno, brz život, sve se menja, portali moraju da se prilagođavaju tom životu i ovom kliktanju. Ja mislim da to vremenom će opet, nadam se, da ćemo tehnologiju koristiti za prave stvari, a ne da bi banalizovali ove druge segmente života i pretvarali ih u klikove i u instant nauku. Ali to je već pretvoreno na globalnom nivou, a mislim da je bolje da neko pročita 4 pasusa o tome zašto ne otvaramo poglavlje, nego da ne pročita jedan i da ne zna za to. Da, algoritmi će ih opet navesti na to.
Malo pre ste pomenuli građansko novinarstvo, sad kako ono doživalo, da kažem, taj procvat, šta je danas glavni zadatak profesionalnog novinara? Po čemu se on danas razlikuje? Šta je njegova ono glavna neka odlika? Pa isto ono što mu je oduvek bio zadatak, znači da istinito, objektivno, pravovremeno informiše svoju publiku, da pronalazi više izvora svojih, za svoje tekstove, da radi, pre svega to je razlika između građanskog i ovoga, jer građansko novinarstvo još uvek ne prepoznaje jasno šta je javni interes, a da tradicionalno novinarstvo, odnosno pravo novinarstvo, bi trebalo da pravi novinar prepozna šta je javni interes i šta je ono zbog čega on i radi tu profesiju. I mislim da se to nikad nije menjalo, a da je kod nas, nažalost, mi smo iz jedne, kažem, nikad do kraja utemeljene profesije ušli u ovo moderno doba, nespremni, i tako da mi sada paralelno sa ustrojavanjem kodeksa, nekih stvari koje su bazične, paralelno s tim vodimo bitke sa ovim svim pošastima koje donose i moderna tehnologija i moderan neoliberalni svet. Tako da je problem dvostruki. Mi smo pre 10 godina, znači malo više od 10 godina, konačno usvojili jedan kodeks gde su se složila dva najveća udruženja reprezentativna, NUNS i UNS. Znači, to je samo jedna decenija iza nas, od kada mi imamo jedan dokument na koji možemo da se pozivamo mi koji želimo ozbiljno da radimo. A tek poslednjih 8 godina imamo i telo koje je prvo stidljivo, a kasnije u poslednjih godina malo jače kontroliše, odnosno meri koliko novinari ili medijski radnici ili oni svi koji rade u medijima, a da se zovu novinarima, poštuju taj isti kodeks, a to je Savet za štampu, koji se sada borimo sa vlastima i ovim i prošlim da ga nekako još institucionalizujemo, da on bude, ostane samo regulatorno telo. To je jako bitno za profesiju, da mi sami uređujemo naše odnose i sami, da ne kažem kažnjavamo, ali lupamo one recke onima koji ne poštuju, a da to ne radi neko državno telo, kao što je slučaj sa REM-om. Mi bi da prebacimo ingerencije Saveta za štampu u budućnosti i na elektronske medije, a za sada stidljivo ulazimo u online medije, zato što je to tek džungla u kojoj ne postoje pravila i teško je napraviti pravila. Tako da, kažem, danas novinar treba da radi ono isto što je oduvek novinar radio, s tim što ima mnogo više prepreka i što ima mnogo više tih šumova oko njega, zbog kojih on jednostavno ne zna šta da radi. I drugo, kapital je duboko involviran u ove mainstream medije. Čim je tu mnogo kapitala, automatski vi možete da sumnjate u čiste namere bilo kog novinara koji radi u nekoj velikoj kompaniji, korporaciji. I sada vidim tam primjer na N1, koji je slobodna televizija u informativnom političkom smislu, ali ne znam da li je slobodna u trenutku, to ćemo vidjeti kada ovo bude koliko toliko slobodno društvo, kad se nađe neki druga kompanija koja sarađuje sa ovom kompanijom blisko. Da li će novinari N1 otvoriti taj slučaj i reći ovi što razvlače kablove, a kroz koje ide naša televizija, su ukrali ili koruptivno došli do toga? Tu je sada kvaka, vidjet ćemo to kako će se razvijeti. Tako da je mnogo problema, mnogo prepreka da vi danas u ovakvom društvu napravite neki postament za neko odgovorno i objektivno i profesionalno novinarstvo zasnovano na kodeksu i javnom interesu. Vesna, pitala bih tebe, pošto ti loviš lažne vesti, zbog čega se najčešće one plasiraju? Rekla si jednom, i zbog političke propagande i zbog zarade,
Pa možeš malo to da objasniš, razliku, neke primere možda da navedeš zanimljive? Da, pa pošto raskrikavanje je dakle sada od početka svog rada zapravo najviše fokusirano na ove dnevne novine i tabloide, onda stvarno mogu da se fokusiram samo negde na taj deo, mogu da dam eto neki svoj opšti utisak kad je reč o društvenim mrežama, pošto nismo radili istraživanja u tom delu. Ono što je razlika u Srbiji u odnosu na neke druge, ja volim da kažem, razvijenije zemlje, jeste to što je kod nas zapravo to plasiranje lažnih vesti samo da bi neko kliknuo i zaradio na Google reklamama jako malo u odnosu na propagandnu mašineriju, manipulaciju činjenicama, svašta nešto što zapravo plasira Srpska napredna stranka kroz svoje medije. Tu nema izveštavanja. Znači, vi ako listate te tabloide, vi vidite, mislim, tabloide, to su obračunski listovi, nisu ni tabloide, i vi vidite da su prvo oni svi reklamiraju od državnih para, znači državne kompanije, vidite po projektnom sufinansiranju koliko oni zapravo skupljaju novca od lokalnih samouprava, opraštaju im se tu nekakvi poreski dugovi, sponzorstva i tako dalje, ali tu zapravo čak ajde da provučemo na te dve strane, pa da kažemo, aha, ovde evo napadaju Vuk Jeremić i Dragana Đilasa, brane Aleksandra Vučića, već zapravo u čitavim novinama nema apsolutnog izveštavanja o bilo čemu na kritički način. Ima kada žele da napadnu neku kompaniju da bi ovi sutra platili reket. I onda posle to, dva dana vidite da prestane već priča o tome, to znači da su se već nekako dogovorili. I imali smo nekoliko slučajeva, mi smo i pisali o njima. Dakle, ta propaganda, ta vrsta, te paralelne stvarnosti, ne mogu to čak ne da zovem ni fake newsom u onom obliku kakvom, ja to kada pričam kolegama iz nekih drugih zemalja, oni ne mogu da poveruju da to postoji. Ali to je stvarno tako. I onda, osim tih tabloida, takva je i većina naših televizija. Meni je žao što se ljudi u koroni vratili tradicionalnim medijima. Tradicionalnim medijima, zato što to u ovoj situaciji nije dobro. Jer vi imate to kao medije koji ekstremno lažu i samo zbog toga što to odgovara jednom čoveku. Bez da, ono, mogućnosti da zaradi, i to, mislim, nisu ni novinari, nisu ni kolege, ne znam ni kako bi ih nazvala, mislim, to mi kada razgovaramo između sebe, ono, baš nekako ne mogu da ih svedem na kolege, to su obični nekako držači mikrofona. I imate medije, poput RTS-a, koji se ne usuđuju, znači oni čak nemaju toliko lažnih vesti koliko zapravo imaju tih prećutkivanja, znači svega i svačega, svake afere, svakog mogućeg... Da, mi nabeležimo lažne vesti na RTS-u, imamo praćenje pseudo događaja, to je glavni... Tako je, znači oni samo to rade, znači oni samo... Mikrofon, da. Da, oni samo to, aha, evo, nebo je plavo, trava je zelena, danas je Srbija, ovo je Srbija, danas je petak, 18. septembar, i to je nivo njihovog izveštavanja. Meni je jako žal zbog toga što tamo rade stvarno i neki okej ljudi, ali se prosto ne bave svojim poslom. Ali to opet ima sve to veze, zapravo koliko smo mi izgrađeni kao zajednica, koliko mi i na fakultetu zapravo dobijamo te informacije šta je zapravo vest. Mi se tamo bavimo formom, kako ću ja da napišem produženu vest ili lead ili kako ću ja da napišem članak, a ne bavimo se time da mene neko nauči da ja prepoznam šta je zapravo vest, a ne da prihvatam a priori nešto što mi neko drugi plasira, to pseudo događaj i tako dalje. I onda imate to, mlade ljude koji dolaze u redakcije koji znaju sve digitalne moguće alate, ali zapravo ne znaju da prepoznaju šta je vest. Znači, ne moraš čak ni da je znaš da je napišeš, nije to tvoj posao, niti to možeš da radiš u 22 godine, ali ajde ti bar da prepoznaš šta je tu važno. E, to je sad problem. I stvarno to vuče korene, što bi se rekli, u obrazovanju. I zato se šalju na pijacu u ovoj godini. Da jure vest. To je meni okej, da. Kad je reč o propagandi na internetu i na mrežama i botovskoj propagandi, zapravo njen cilj nije, kako se to obično misli, propagiranje određenih ideja, nego upravo unošenje pometnje i konfuzije, i ja to zovem zagađenja javnog prostora. I to je jedini cilj. Cilj vam je zapravo da pristojan svet oterate sa mreža i sa Twittera, a da one koji su glasni, koji imaju određenu
podršku na neki način dekredibilizujete, znači da pokažete da na ovaj ili onaj način nisu dobri. I to je svrha. U 2018. ili 2019. mi smo imali 10 miliona botovskih komentara u jednoj godini na ne znam koliko hiljada vesti. 10 miliona. Recimo u Kini, koja ima najpoznatiju cenzuru i najrašireniju cenzuru interneta, gde recimo 2 miliona ljudi cenzuriše internet, vi imate oko 400-500 miliona botovskih komentara. E sad vi uporedite 10 miliona na 7 miliona stanovnika i ovamo na milijardu i nešto, dobijete u stvari da mi imamo 4-5 puta više botovskih komentara po glavi stanovnika. I to je ono zapravo što je, kako bih rekao, strašno. Ali to se ne dešava samo na internetu. Kad su bili ovi protesti letos protiv korone, vi ste zapravo videli u organizaciji mitinga i rasturanju mitinga istu tehnologiju koja se primenjuje na Twitteru. Vi ste imali 50 botova koje je neko doveo u prvi red, oni su napravili haos i pristojan svet je pobegao, otišao i rekao od ovog nema valje. Isto je tako i na Twitteru, zato vi morate da budete na Twitteru, mislim, to je prosto... To je zaista fenomenalno da vi imate jedan javni prostor koji može tako brzo da reaguje na događaje u zemlji i da nije bilo ovo što ste vi govorili, reakcije Twittera, mi mnoga pitanja u poslednjih par godina ne bi rešili. Jer dok bi se javnost organizovala, dok bi neko... Udruženja su slaba, mi smo kao na univerzitetu napravili masu, mrežu akademske solidarnosti i angažnosti da bi reagovali. Ali mi, kako bih rekao, možemo na ponešto da reagujemo, a ovde vi zapravo imate reakciju koja je odmah, a onda se vi pridružujete njoj. I prema tome mi, naravno da svi mi imamo loš osjećaj u stomaku često kada čitamo te diskusije ili učestvujemo u njima, ali ne smemo da, kako se to kaže, sa prljavom vodom izbacimo i bebu, jel, iz kolevke. Mi moramo da sačuvamo tu mogućnost da slobodno izrazimo svoje ideje, pa makar to bilo i u svađi, u kakofoniji zvukova, a da kada jednom budemo imali sistem koji je uređeni, onda govorimo o uređenju i tog prostora i drugih prostora i tako dalje. A šta vi mislite o toj ideji da se i taj prostor stavi pod neku regulativu? Meni je recimo zanimljivo, juče su se svoje četvoro učesnika složili da to nikako ne bi voleli. Vi biste rekli da je to... Ne mislim da treba internet staviti pod neku regulativu, mislim da je neophodno da se mediji stavljaju. Aha, izvinjavam se. Da se mediji stavljaju pod regulativu, odnosno sve dok je isplativije medijima da objave fake news i da će dobiju na to 1000 klikova, to biće i toga, svuda. Prosto zato što mislim da onog trenutka kad budu postale kazne, savez za štampu je jedna lepa stvar, ali savez za štampu izda saopštenje u kom kaže ovo je prekršio, a Pera tamo medija kaže evo, objavio sam moj, mnogo sam se potresao. Ne, sad će, ali to je digde, pa će se vratiti u vezi savjeta za štampu. Mi nadamo se da će ovo brzo završiti, ova epopeja Aleksandra Vučića. Mi imamo zakon po kojem se dele pare na lokalnim i republičkom i pokrajinskom nivou za sufinansiranje medijskih projekata. Ne, to je tačno, ne kažem za kazne. Znači, i zakon, čak i takav, i pravilnik je... koliko toliko tu jasan da pare ne mogu da dobiju mediji koji su kršili kodeks. Ok, to je u redu. Znači, postoje čak i pravni... Ali to je lepo za medije na lokalu, za medije, mainstream medije, te pare ne znači nešto. Postoje i pravna mogućnost jednog dana da se sve vrati u nazad i da kažemo sve komisije da se... Jer sada imamo i dosta podataka, isti ljudi se vrte po ne znam koliko komisija, isti mediji dobijaju po mnogo gradova, sistem malih brojki je usvojen i kod Informera, Telegrafa i ovi svi, znači po 200-300 hiljada u 100 opština, to su ogromne pare. Ali postoji nešto, za razliku od onog vremena kada sada naprednjaci kažu žuti su udelili pare, da, ali nije postojao zakon. I mogla je svaka lokalna samouprava da napravi ugovor sa nekim medijem i da napravi... dve, tri tačke, nabavka o izveštavanju o radu lokalne samouprave. Kad su došli naprednjaci, donet je zakon koji je jasan i baš zbog toga to raduje da jednog dana vratimo sve unazad, jer je
postoji zakon po kojem vi možete unazad da se vratite i da kažete vratite pare sada, jer je jasno tu da većina medija nije ni ispunila ono iz projekta, da ne postoje validni ovaj finansijski izveštaj i mi tu imamo problema i sa dobijanjem tih informacija, šta je uradila lokalna samouprava, da li je proverila da li su taj projekat realizovan u punom obimu, da li su pare podeljene onako kako je pisalo u finansijskoj ovaj konstrukciji, odnosno posle toga da li je finansijski izveštaj, tako dalje, tako dalje. Znači, zakon je super što postoji, to što se krši to nije dobro, ali jednog dana može da posluži jako dobro. Ali ono što ja pričam znači je da moramo da imamo regulativu koja će medije kažnjavati i novčano i na neke druge načine kada objavljaju fake news. Ne pričam o internetu, internet i društvene mreže moraju da se izbore same sa time. Da, ali pričamo o internetu. Aha, ako ćemo pričamo o internetu, mislim da je to tema koja je preširoka, ali da i Facebook i Twitter moraju da nađu mehanizme u kojima će se izboriti s time, njima to trenutno ne ide u prilog. I to je to. Ne može država da kažnjava Facebook i Twitter, ali mogu sami da se... Mogu, evo, pa ćete... To mi je najbolji primjer u Americi šta se dešava. Imate borbu Trumpa i recimo Twittera i uopšte mreža gde Twitter ima tu moć da cenzuriše njegove tweetove, jel? Pozivajući se na to da zapravo oni imaju obavezu da spreče širenje lažnih vesti, pošto baš su bile lažne vesti, ali to sad zapravo pokazuje koliko je to ozbiljan problem. Ja ne bih voleo da živim u zemlji u kojoj će ni mreže, ne bih volio da cenzuriše mreže, ali ne bih volio ni da mreže cenzurišu, pa čak ni Trumpa, koji nije, da kažem, na mojoj liniji, niti ja na njegovoj. I to je sada, mi moramo da imamo obe strane. Mi ne možemo, ja mislim da ne možemo, privatne kompanije već su toliko moćne i raspolažu našim informacijama, trgu i tako dalje, ako im još damo mogućnost da one uređuju ono što može da se objavi i što ne može, to će biti veliki problem. Ja sam moram samo da se ubacim, da ne bude da se razumemo, ja pričam o apsolutnim istinama. Ako Trump tvitne da je zemlja ravna, to mora da se cenzuriši. Ja pričam o tome. Či ne pričamo o različitim stavovima i ostalo, ali mislim da... Pa da, ali on nije medij. Mislim, mi govorimo, nije to BBC izjava. Ali pitanje sam, jeste, ali pitanje je vidjenje toga da li su društvene mreže neka vrsta medija ili ne, ili nisu. Po zakonu nisu, ali suštinski jesu, jer se ljudi informišu preko njih, informišu se preko toga šta je rekao Pera, Žika, Mika, veruju nekim ljudima više nego medijima, što smo ovde raspravljali, i u tom smislu mislim da mora da postoji regulativa koja se bavi apsolutnim istinama. Ne pričamo o blokiranju Trumpa kada priča i ulazi u svoje histerije, ali ako Trump kaže da je zemlja ravna ploča, mislim da je to stvar koja mnogo više šteti, da bi necenzura toga mnogo više štetila na nekom nivou nego kada bi Kjanin je napravio haos u Americi. Ako to kaže običan građanin, mislim, dokle sad ide ta... To je, razumete, to jako nezgodna stvar. Jako je, ja sam rekao, to je nešto čime ćemo se baviti decenijama sledećim, je jako nezgodna stvar. U našem zakonu o informisanju je eksplicitno jasno piše, i to su se verovatno izborili mediji, da mreže nisu mediji, da ne podlažu toj vrsti kontrole. Ja bih bio jako protiv toga da se to uredi na takav način. I, naravno, svaki portal koji na internetu isključivo radi se tretira kao medija koji je registrovan i tome slično, ali ne pojedinac, jel? Da. Ali mi smo, na primjer, odgovorni za komentare, na primjer, ili tako hate speech, ili bilo šta na našoj platformi, moramo da ih skidamo. I to je potpuno redno, ali stvarno to ima razlike između toga kao mislim da je mnogo, mnogo, mnogo opasna situacija da kažemo da nešto treba cenzurisati. Mislim da to iz usta novinara nikada zapravo ne možete, dozvolite sebi da izgovorite. U suštini, u našoj zemlji, kada bi se to desilo, kao ono sa licenciranjem medija, znači Dragan J. Vučićević bi bio novinar, ne Željko, Jovane i ja, i zapravo bismo mi bili ti koji bismo trpeli štetu od svega toga. U suštini, to, velike kompanije, briga njih i za naše javni interes i tako dalje, na primjer, Facebook sada daje ogroman novac
različitim neprofitnim fact-checking organizacijama da provjeravaju sadržaj na Facebooku i da kažu aha, evo, doznačite nešto kao fake news, i to je dobro, pozdravljam, mislim da je to jedna od bitnih akcija, ali isto tako ako Informer uzme i boostuje, odnosno plati reklamu na Facebooku za neki njihov članak, taj članak zapravo neće biti okarakterisan tako, zato što je njima na kraju dana bitan samo profit. I hoću da kažem još samo jednu stvar, mislim da u situaciji to političkoj kakva je Srbija, da nikako nije to trenutak da pričamo ili dozvolimo na bilo koji način da drugi regulišu na bilo koji način društvene mreže, a u ovom slučaju neposredno medije. A možda sami sebe? Znači, novinar, ono, kad ste me pitali šta novinar danas treba da radi, treba između ostalog da uvek bude protiv svake vrste cenzure, pa makar da neko i lupetao tamo, ali mi moramo na druge načine da se izborimo sa svim tim. Opet se vraćam na ovaj naš segment, znači, mi smo i taj savez za štampu preslikali iz skandinavskih zemalja koji su mnogo ispred nas, i tamo novinar koji dođe pred taj savet, ako je komisija ustanovila da je objavio neistine, da je targetirao nekoga bez osnova, njemu ne treba nikakva novčana kazna. On posle toga ne može da nađe posao u ozbiljnoj redakciji. On, za njega je novinarstvo završeno. On može da nađe neku drugu profesiju i da se time bavi. Ne treba mu ga uopšte udarati po džepu, niti pretiti nekim motkama, bilo čim. Mi moramo da napravimo takav ambijent u kojem se laž prepoznaje i u kojem je laž sramota. E sada, naročito ne slažem se ni jer svaki zakon kod nas koji je pokušao na neki način da uđe u te kaznene odredbe, i onaj neslavni iz vremena DS-a i G17, koji nije bio ni blizu drastičan kao pre toga Šešeljev i Miloševićev, je ipak napravio štetu, jer vi ne znate gde je ta, to je tanana oblast, to su tanane stvari koje vi ne možete povučiti liniju da kažete ovde... Da. Evo sada za vreme protesta, koliko je ljudi bilo uhapšeno zbog toga što su na društvenim mrežama širili paniku, izazivali strah, širili lažne vesti i tako dalje. Dakle, država uvek kada hoće može da iskoristi to u svoju... Mislim država. Tako ne mislim da država, nego partije. Tako da mislim i ove platforme i one... Osim što mnogo zarađuju, ima i mnogo glavobolja. Kako sad to sve urediti? I mislim da ne bi cenzurisao Trumpa i kada lupi glupost, cenzurisao bi ga kada proziva nekog zbog boja kože ili zbog vere. To je već neka druga stvar. Što je već regulisano inače. Da, što je već regulisano. Pa ne, u suštini to kao šta nam treba, mi nemamo prvu regulaciju, odnosno imamo follow, nama prvo treba ono set dobrih tužilaca ovde da dođe i da sredi neke stvari, a tek onda da se mi zapravo bavimo i fake news. Da. Pa ne, ali evo na primjer za ovo što priča Žeka, evo sad ću stvarno za kraj. Dakle, mi imamo to projektno sufinanciranje, imamo pravilnik koji kaže ne možete da date medijima koji krše kodeks novinara pare, dođe Informer i kaže neću više majke mi da kršim kodeks, Pančevo mu da pare i sad tu niko se ne zapita da li je taj novac svrsishodno potrošen, zašto je potrošen, zašto daješ pare kada eto to nije medij kome treba da daš pare. Dakle, svi su to spavaju. Da, čist kriminal i tužilac je to mogao već druge godine da prekine to. To je druga tema. Da. Hvala vam puno što ste učestvovali ovog. Hvala vam. Hvala.